Ni koalicije, ni podrška bilo kojoj opciji. Odluka je pokreta Mi glas naroda. Kako kažu, ako treba, neka se ide na nove izbore u Beogradu. Nameće se neka dilema da mi smo odgovorni za sudbinu Beograda, jer ako mi nekog ne podržimo, mislim, onda će ne znam šta se desiti. Mi ne možemo da prihvatimo to, znači mi ne možemo prihvatiti odgovornost da mi presuđujemo za nešto što nije naš problem. Mislim, problem je kreiran na drugom mestu, taj koga je kreirao neka ga rešava. Mi ne možemo da učestvujemo u tom rešavanju tog problema. Znači, sad mi ako podržimo jedne, druge, mislim, onda će ovoga, nemamo mi potrebe da se opredeljujemo, neka budu novi izbori u Beogradu. Na pitanje da li je bilo ponuda da neki odbornici pređu u SNS, Nestorović je rekao da svako odlučuje za sebe i da su mu potvrdili da niko neće da pređe. A Dveri od danas nemaju lidera, pošto je Boško Obradović podneo neopozivu ostavku na mesto predsjednika stranke. Razlog, izborni neuspeh. Želim svaki uspeh novom rukovodstvu pokreta na putu ostvarenja naše ideje. Nastavljamo našu borbu zajednički i dalje. Srbija može bez Boška Obradovića, a možda i bez Dveri, ali mi ne možemo bez Srbije. Ideja Dveri je neuništiva i veća od bilo kog pojedinca, pa makar on bio i osnivač Dveri. Zato nema očajavanja, nema odustajanja, nema povlačenja, ali ima preuzimanja odgovornosti i ima morala u politici. Dok se političari pregrupišu nakon izbora, Beogradsko javno tužilaštvo postupa po prijavama u vezi sa istim tim izborima. Odnose se na navode o kupovini glasova, incidentima i drugim nepravilnostima tokom glasanja.